Ja sam danas imala takav dan, kaže razredna, jel vi slavite dan zaljubljenih? Ja kažem, a jel znate, deco, šta je dan zaljubljenih? Šta je dan zaljubljenih? Rekao, Majo, ajde ti, šta ti slaviš? Pa ja slavim dan za... Pa u šta si zaljubljen? Jel znaš šta je Sveti Trifun? Jel znaš šta? Pa jel vi slavite Sveti Trifun, slavite Sveti Valentin ili slavite dan zaljubljenih? Pa kažem, šta je? Pitam ja njih, zna li neko šta je Sveti Valentin? Ko je Sveti Valentin? Ko je Sveti Trifun? Šta je to? Zašto se slavi dan zaljubljenih? Jel dan zaljubljenih ili je dan ljubavi? Ne znaju. Niko ne zna. Ja kažem njima, a zamislite kako je meni. Učila sam tolike škole sa željom da vas nešto naučim. Moja želja je bila da budem nastavnica, da nekome prenesem znanje. Ja sam bila zaljubljena u učenje u školu. Ja sam bila zaljubljena u svet koji će da raste u nešto pozitivno, nešto lepo, u umetnost, u kulturu. Moja zaljubljenost se pretvorila u to da radim za maltretiranje, da gledam maltretiranje, da ne znam koga da pitam kako da rešim nasilje, kako da zainteresujem decu da uče, ko će, na kome ostaje budućnost i za sve to dobijam platu od koje ne mogu da živim, a da ne pričam kakva će mi biti penzija. I vi slavite dan zaljubljenih, a ne možete da sastavite nedelju dana da nekog bar poštujete, a kamoli da budete samo buljite u te telefone, nemate pojma ni o čemu. Vi ne znate zašto slavite stvari koje slavite. Vi ne znate da kad se čita knjiga da se prvo čita uvod, da se čita o piscu. Vi ne znate šta je kontekst. Vi ne znate... Eto, draga moja, šta ti meni radiš? Dobro, ja nisam više. Ja sad zaljubljenost osjećam samo kad popijem litar rakije. Ajde, čujemo se sutra.